I veliki pozdrav svima legende, evo nastavljamo serijal Debilizam i video koji se zove Seljački gamer. Uživajte u klipu friendovi moji dragi, ali zamolio bih prvo bacite jedan like i subscribe. Hvala ako ste zapratili drugari i možda pređemo odmah na vrhunsku pesmicu. Pa kaže ovako: igram tako igrice nomad na selo, a žena me smara i Kenja i kad od kuću igram, a i kad odem kod drugara. Kaže, pa mužu bre, po ceo dan ništa ne radiš. Samo držiš taj miši sa FPS od preko 100 se sladiš. Jebi ga, voliš taj konfigurator više nego decu i mene. Igrao se igrice čak i kad sam im sama menjala pelene. Niti da pomogneš, ni da okrečiš, ani do trajelu policu da izlakiraš. Samo buljiš u monitor i time me mnogo nerviraš. Ja i kažem, bre ženče, pa nemoj si takav baksuz, pa znala si da ti muž gamer, a ne neki mufljuz. Jebi ga, volim igrice više nego leba, a i dam ti za decu uvijek pare, a i za tebe kad treba. Ono se ženo para ne zarađuje lako, a ti bi ga trošila vala samo tako. Ček, pusti me da pređem još jedan nivo, jer ovaj me boss baš nervira, jak je kao vo. Ona se tek onda nadrvi i reče, će mi turi mišomor ili čaj od oleandre da mi skuva, dok ja igrice sa sluške čepim, a ventilator me fino ladi i u mene duva. Da me ne otruje, stvarno zamislih se ja, jer dok igrice igram pogubljen sam i ispijem sve što mi ona na 100 da. Mora zaposlim majku mu i nekog testera za piće i hranu, da me žena ne prebe i prođem kao na Gazime stanu. Poče mi preti, kaže, biraj mužu ili igrice ili ja, a ja joj kažem, čekaj dušu, samo još jedan nivo i posvetit ću ti se ja. Jevi ga, šta ću, zaljubljen sam u gamepad i u miš i tastaturu, alo ženu ću suklagiju da dobijem po turu. Kenjala mi je onomad kad sam hteo da si kupim Ryzen 9, a ona kaže, ma kakav procesor, pogledaj u kakav polomljen spavan krevet. Mora se stvarno odlučim, brak ili gaming, pitanje je sad, ali mi se baš igra dok sam još te mlad. Osta tuga u srcu golema, zbog gaming ću narušim brak ili se žena opasno za razvod sprema. Ultra vrh drugari. I naravno u duhu ovog klipa nastavljamo sa žestoko glupim vicima. Pa kaže ovako, kaže, idu dve budale ulicom i vide čoveka kako farba zid. I sad jedna budala kaže ovoj drugi, ej, ajde da mu maknemo merdevine pa da padne dole. A ovaj drugi mu odgovara, a beži bre budala jedna, pa vidiš da se drži za četku. Koliko je glupo. Kaže, idu dve babe ulicom. Jedna je imala kuću, a druga je imala štaću. Idu dva zrna peska pustinjom i kaže jedno zrno drugom, ne okreći se, mislim da nas neko prati. I to je bilo sve, friendovi moji dragi, za serijal Debilizam i ovaj klip. Nadam se da vam se dopalo, ako jeste, bacite like i kliknite subscribe, zapratite moj kanal, time ćete me podržati, a vas ne košta ništa. I hvala puno na tome, ja vam želim svako dobro i sve najbolje. I slušamo se vrlo brzo u sljedećem klipu. Ćao, legende moje!